vratila. Ako vam moram da prokomentarišem, jače od mene. Nisam htjela da kola, ajde, moram. Ja Nenu stvarno gotivim. Ona to zna na neki čudan način. Moram da se, ovaj put nadovežem na Mikija. Slažem se sa njim zato što smatram da ne možeš ljude da zoveš miševima, kučićima i da ti neko ljubi noge, da bi te neko poštovao. Mogu da završim. Ja sam jebe saslušala kad ti pričam. A vi kada psujete majke i decu, nabijate, ne znam ja šta. Ja pričam, ja nikada nisam psovala majku i decu, mogu da pričam ja. Znači da bi te, evo, prvenstveno ja lično poštovala, ne možeš da mi se obraćaš kao da si ti iznad mene, ne znam šta, ja sam neki tu pas koji će da trči za tobom. Ne trebaš mene uopšte da poštuješ. Pa ne, ja tebi kažem da bi te ja poštovala, ne možeš tako da pričaš, baš sa mnom, ne možeš jer ja, sa mnom možeš jako lepo da razgovaraš, što kaže lepo reč, Gvozdana vrata, otvira. A tvoj se pronašao kao ovo što je nabrao? Tako da, Mića koji je bio u 16 realitija i bio je ovde 16 puta, Gvozdana se nije tako ponašao, svi smo ga i takako poštovali. Tako da bi trebalo svi dosta da se ugužete malo na njega, da budete onako malo na zemlji, što se mene tiče. Veliki pozdrav za sve. Hvala, Janić.